Krsna slava Alfa univerziteta Sveti Jovan Krstitelj obeležena je danas u prostorijama ove visokoobrazovne ustanove u Beogradu. U ime osnivača Milanka Karić zahvalila je prisutnima koji su došli i ulepšali, kako je rekla, ovaj sveti dan i uputila pozdrave suprugu i osnivaču univerziteta Bogoljuba Karića, koji je uputio čestitku svim zaposlenima i zahvalio im na svemu što su do sada uradili za Alfu. Neizmjerno smo srećni zaista što smo posle dugo godina uspeli da se izborimo za priznanje ove naše zajednice, da dobijemo dugo očekivanu akreditaciju, zahvaljujući zaista napornom i velikom radu zaposlenih na ovoj instituciji. Znači, ono najteže vreme je za nama, što ne znači da ovo vreme koje je pred nama će biti jako lako. Znači, bit će možda još teže. Dokazati da smo mi zaista ne samo prvi univerzitet privatni na ovim prostorima Balkana, nego smo u to vreme kada smo stvarali univerzitet bili najbolji, znači pred nama je sada rad ogroman da ponovo pokažemo da možemo da budemo i najbolji. VD rektora univerziteta Gordana Đorđević čestitala je porodici Karić i zaposlenima na Alfi krsnu slavu, poželevši da naredne godine ovaj dan provedu sa još većim brojem prijatelja. Nama je na Alfa univerzitetu, svim zaposlenima i naravno našim studentima, ovaj dan posebno drag, jer je to dan kada se okupe svi prijatelji Alfa univerziteta, ma gde bili u zemlji i svetu. Taj dan je prosto dan kada se mi svi okupimo, donese svako nekakvu pozitivnu energiju, neko novo iskustvo, neku novu priču. To podelimo tog dana ovde na našem univerzitetu. Naročito današnje vreme kada svi izuzetno brzo živimo, imamo malo vremena za nekakve svoje prijatelje. Svečanosti sečenja slavskog kolača pored domaćina, narodne poslanice Milanke Karić i Danice B. Karić, prisustvovali su i dekani, studenti Alfa univerziteta, članovi porodice Karić i prijatelji univerziteta iz javnog i političkog života.